Može bi jednaš ili dva pati uživo imam izvedeno, se vika Pravec X. U stvari, raskažu vas za to, a kada je ide me nije kao Makedonija u nepoznat Pravec. Bravo, Vanda. Ej, sredna stvar je malo kratka. Mislim da je pomoć od minuta. Ne više bilo. Ali je slatka, ne li? Hvala. Izvrteno.